ozbiljni. Jel tako, brate moj? To. Nugato je najjači streamer. Za mene. Nisam se nikad oglasio. Prvi Nugato za ovu godinu, u stvari lažem, po svemu gledajući prvi je Simi. Znači, Simi se toliko trudio ove godine u razredu, frajer izgrmio. Znači, iskreno, kakve god ja odnose s njim, imamo nepno šta kako, prvi je Simi, što se tiče truda, fakat jaran, i klipova i svega jarane, prvi je Simi. Drugi je Nuga normalno, a treći, brate, mi je... Nisam ja, zato ne mogu ja reći za sebe. A treći mi je, brate, ima Vanimi, Guh. I ko mi još ima? Nisam čula za Vanimija, jebote. On ti je sad na trovu. Pa zato ja... Da. Vanimi, Guh i Nedim. Tu mi je nešto, šta znam, nemam pojma. Tu su mi oni. Ko ono, što se truda tiče. Ništa, ljubim vas, brat, drago mi što me pratite. Čuvaj.